Vrlo brzo bi trebalo da krene, se krene sa uređenjem trotoara ulicama Milivoja Manića i Lava Tolstoja. Takođe, vrlo brzo, nakon zamene vodovodne mreže, sledeće asfaltiranje ulice Vidovanske i Sremske, to su ulice iznad Šestog koloseka ovde blizu nas. Iz one prve grupe, da tako kažem, investicija koje su definisane budžetom grada, ulica Berelački put, gde vodovod privršava svoju zamenu mreže i selo Poljska Ražana, gde takođe vodovod treba da zameni vodovodnu mrežu, a iz druge grupe investicija koje su definisane rebalansom budžeta, tu trenutno su javne nabavke za izbor izvođača negde pri kraju, negde su završene, negde su u toku. Iz te grupe da izdvojimo samo selo Gradašnica, selo Krupac, uređivaće se deo glavne ulice, zatim ulice Molijarova, Momčeva, Milutinovića, Lužnička u naselju Rogoz, zaboravit ćemo neku Miđurska, ali ulice, takođe trotoari ulice Vuka Pantelića, ali kažem u toj grupi investicija ćemo o tom potom kada radovi krenu. Ono što je trenutno što se radi, to sam otprilike pobrojao.